I dobrodošli svi u novi video. Danas ćemo istraživati šume. Ti, ja sam od uspeš. Ja i ovdje sam se danas tri puta ozario. Evo opet. A, vidi. Ođe malo svoj mene. A tu je danas moj najbolji drugar Luka. Zdravo. Jej, danas ćemo svi da se pečemo. Peću dvoje manje. Ja nisam nijedno. Ja ispečam da se veće peče. Mi se su gadali. Da. Jaj, kuda mi idem? Ovo nije normalno. Sto, ja skupljam pekaču. Jo, zaglavila sam se. U, ovdje imaju dva kutića, ajde. Au, čao, čao. Eci, peci, pic. Gore, dole. Eci, peci, pic. Dole, dole, dole. Ajmo dole, da, upravo. Da, gore, baš. Baš smo nekako. Ne možemo da prođemo. A nije što ne možemo da prođemo, nego... Ja će nam da prođemo. Ne, ne, samo dole, sume, dva kilometra, dva. A ovdje imamo jo. Ja sam zalepila smo. Gdje? Ja skupljam šišak. Super. Ja, sad moramo. Jo, evo ga čičak. Evo, ovdje ćemo... Aj, stani! Bolje da mi odemo gore, ovdje nema izlaza. Jep, vraćamo se nazad. Ajmo nazad. Samo malo. Ajde, Stefane, prođi. Ajde, prođite. Ajde, držite. Sada ti ja, bre. Ja držim. Ajde. Staj, lepe su stižarke. Okej. I već. Kako je lepo ovde. Kako su sada? Nemoj, Stefane. Stefan je snagator. To svi već znaju. Da znaju. Ajmo. Idemo, ajde. Ajde, bre. Ja sam vodnik. U, vidi šta je puževa dole. Da, vidjela sam. Mami, smo vodili za desu. Idi, bre. Ajmo, voda. Wow, vodi se. Baš je lepo cvijeće, vidi. Vodi se izgubio. Ajde, vodiću. Vidiš što je lepo cvijeće. Vodiću da se nismo mi izgubili. Pa ja prvi put idem u voda, tako da ne znam. Ej. U, brate, da, mislim da smo... Ne, pa ovdje treba ovim putem. Nema veze, idemo ovdje. Vodiću, li te vidi? Treba ga šipčak. E, ja idem ovim putem, srećešće. Idi, mi ćemo da umremo ovdje. Gori ili dole? A, pati što va... Vidite, gori ili dole? Luka! Gori ili dole? Gori ili dole, biraj se. Dole, ne znam. Gori ili dole? Gori. Gori. Aj, gore onda. Ali gore smo već, bili ćemo dole. Ajmo dole. Ajmo dole. Gde dole? Gde dole? Samo, bre. Pa Luka dolazi se dole. Šta? Koliko sam stavila ovdje. Idemo na drugu stranu. Da, idemo gore, ovdje sam se izubodao. Jo, brate, izubadao. Sofija, čekaj. Pazite, ovdje ima. Kako smo mi došli kod ovoga? Jedan. I dva. Ja se nisam ubala, ne znam nešto ste se izubali. Kako? I drvo, evo, ponovo smo došli do onog puta. Dole, dole, birajte! Dole! Ne mogući put, tako da idemo tamo. Samo pravo. Ja ubala. Gore, dole! Ne znam, biraj ti. Dole! Ne. Ajde, ajde sam. E, jao. Zato što će izaći na ulicu. Čičak mi se ulepio. Znaš kakav sam ja? Čičak mi... Šta si tu ulepila na mene? Skupaj, šta si ulepila na mene? Vidite, meni je napred pantalone.